kojima se zove Šiko. Izvodi se tako što iz forme trougla ili iz pozicije seize hodate i izvodite kretanja na koljenima kao i kad ste na stopalima stojeći gore. E sad, kako se izvodi kretanje? Znači, prsti su podvijeni ovako i krećete jednom nogom napred, ja ću okrenem desno. Kad zakoračite, ugao između lista i butine treba da bude oštar. Nije ovako, onda ne možete da vidjeti. Znači, kada zakoračite odavde, ugao ovoga je oštar. Prsti druge noge treba da budu kao da su vezani sa petom i idu ovako. Pri čemu kada uradite taj korak, sve ide istovremeno. Tako da ovdje i dalje ostane oštar ugao, a da ovo bude pod vama. Ne ovako, da se raskreće. Znači još jedan gledajte, odavde ovo ili odavde ovo. I onda spustite polako koleno dolje. Znači još jedan. Iskoračite i spustite koleno nežno dolje. Telo treba da vam bude pravo. Iskoračite, spustite. Iskoračite, spustite. Nemojte kad spuštate koleno da ovako nabadate i ovako. Zato što će vas boleti koleno. Znači, kolena meko klize preko podloge. Znači, telo držite napred. Možete, da biste držali ravnotežu telo u početku, da stavite dlanove ovako, kao da držite poslužanik sa nečim. I onda hodajte tako da to ne postoji. Hodate na kolenima, u stvari možete da radite bilo koje kretanje. Počev od sugi jašija, razumete, možete da radite tenkan, možete da radite korak okret, tenkan, korak okret, koliko god da treba. Ajde, pa u osu. Znači, stalno treba da bude kao da držite tu tacu sa nečim što možete da prospite. Znači, nemojte ovako, nemojte ovako, nemojte ovako, ne krivite telo. Telo stoji pravo. Ovo.